Evo, krenuli smo sale, molim vas pogled jedan. Dobro, idemo sad na ribicu. O, bravo Mićo. Da, Mićo. To sale, to sale. Bravo, sale. De, jebute, ne vidim. Ovo bi što bude u vodi. Neće izaći u čaman sigurno. Ao, prava, prava. Netko je uzela, jebote, ne mogu da hvala. Da. Opa, pa, ajde, ajde, pa, ajde, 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 ooo! Dođi da teči da spiči od kapleta, pa navi se! Bravo, Sale! Opa, pa, ti. Jao, YouTube je najbolji kad vidiš ove budale. Kako sam budale? Aj, ti ni zanimljiv ribu da vidiš. Ao, Mićo, čekaj da vidim. Aha. Kako ga je spakovao. Aha, brate! Wow. Aha, brate, prvi put gađala. Da? Prvi put gađala, pa posle trećeg, četvrtog, zabačaj ponovo, bum. I evo je, bravo, to po čamcem bače. Kaka nema. Opa, opa, ti, dođi da te čiča spiči. E, Marija, Marija. Jeba ću ti čisto, ovo se čuje se. Ja sam ti čisto, ovo snimak ćeš kući da nas nećeš, nećeš ga malo ostio se od mene. Opa, opa. Kako je on sretan čovjek, nemaš pojma. Dođi do te čiča, evo ga. Potina poperica. To ljudi. To. To je to, ajmo mi će sada vidiš ovako. Valjda ovu neću ispustiti je. Pa je samo na prst. Dobra. Prava. Avićo. Prava. Avićo. Svaka čast. Tako. Bravo, sada. Bravo, Sale. Idemo nazad. Bravo, idemo Sale. Nazad da živimo. Ajde, da vidite kako se štuke puštaju na jezero i oca. Vidi ovo, prelepo. Prelepo. Bravo! I to bi bilo to. Ćao, odjava.